Bože dragi, jel ti vidiš sine koja je ovo sparina? Dakle, ko da sam u guzici od krave, ovo nije normalno. Slažem se, ali... Laga 150%. Ali sad ćeš se razvedrit, tata. Sad ćeš se razvedrit. Nisam ja oblak da se razvedrim. Šta se imam razvedriti? Pogotovo ako mi ti nešto predlažeš, možeš si misliti. Ne, ovaj put je ozbiljno, pazi, našao sam nam biznis. I to opako, znaš, sad preko ljeta nema šta ćeš raditi. I ja našao biznis, našao sam za oba dvojicu. Na Dolcu sam dobio sam štand. Štand na Dolcu? Štand na Dolcu. Povezao sam se s jednim tipom, breskve će mi furat, kužiš. I onda ćeš ti prodavati? Ne, neću ja, nego ćeš ti prodavati, kužiš, ti stojiš tamo, a šta je, sunce možda od 12 najžešće, ali poslije već hlad doće tamo, ti prodaješ breskve. Samo malo, ti misliš da ti otac glup. Znači ti ćeš šta? Tvoj dio posla je da... Ja da ti donesem breskve. I odeš. I odem. I ti mi poslije... Ja stojim na suncu 12 sati. Kažeš koliko breskvi je prodano i onda dijelimo 70-30 u moju korist jer ipak sam ja našao biznis. A tebi ovak. Još pocrniš. Znači ja se dignem u 5:15 i stojim cijeli dan na suncu i onda tebi dam 70% love. Da. Jebem ti. Čekaj. Sad ćeš vidjeti.